Odakle da počnem? A na primjer ova dva crteža, to su dve različite rane. Ovde sam predstavio jedno malo jare i jednu omčicu. Kad sam bio, na primjer, kao mlad u Šumadiji, kod bake i deke, u stvari prabake i pradeke u poseti, imao sam jednu svoju omčicu, uvek sam odvajao neke ljubimce, tako, jednu omčicu i jednog jarca koje stalno su se nešto kao svađali i sad je to neko moje viđenje. Zapamtio sam da je ona stalno uništavala neko povrće deki, a on se stalno negde penjao između njih i kao razlike i stavio sam na primjer ovo drvo. Viđeno kroz moja neka osjećanja, crvena jabuka, shvatit ćete da je vezana za Adama, što ja smatram kao početak svega, kao i Biblija što priča. I onda sam kao, tu sam izrazio vrednost toga, početak nekog mog detinjstva i tako spor između dve životinje koje su bile moje omiljene ljubimce. Ovde je druga priča ljubavna, kaže volim te kako, pa ja sam izmislio jednoj devojci, volim te mamutski. I onda sam nacrtao jednog ženskog mamuta i jednog muškog mamuta i predstavio sam, negde je skriven iza to K slovo. Vi ga možda ne vidite, ja ga dosta vidim i ono volim te u tome, ali sve na nekoj moj način. Uvijek sam pazio da nigde linija nema završetak, da se sve utapa jedno u drugo. To je moj stil, vi ćete primetiti da je ovo, kako mi znamo u šalu da kažemo, ja sam to izmislio, kristijanizam. Znači, da se radi o nekom posebnom stilu i oni ljudi koji ne razumeju se u slikarstvo, njima je lepo ovo. I onda meni to govori da sam evo radio nešto dobro, čim se njemu sviđa, ja ne svetam. Da li je poenta pravih umetnika da prestane nešto, pa da svako sebe nađe u toj slici, ne znam, ali ja imam, svaka slika ima posebnu priču. Znači, ovo se radi o mojoj ljubavi prema jednoj određenoj ženi, nazivam je Mamutskom i predstavio sam je ovako. Izražavam ovim roze bojama njenu ljubav prema tim nežnim bojama, ženskim bojama, plavo, isto moje, te kocke koje nas, znači nije sve potpuno, nije sve u jednoj boji. Trudio sam se. Prvo je interesantno što sam ja ove markere, boje, ove papire, krišom krao, prijučario, snalazio se, ono što se kaže, preko konca i konopca da bi došao do toga. Jer dobro što je sam mogao olovkom da ubijem policajca ili da pobegnem iz zatvora, da otvorim čeličnu lisicu grafičkom olovkom, što je apsurd. Evo ovde, na primjer, ovaj neki dijalog. Interesantno je što ova slika još nije završena. Ovde imamo nekog ženskog faraona i tri čoveka koji se raspravljaju oko nje. Ja sam to shvatio kao neko njihovo kao raspravljanje oko ove žene. Nju sam video kao Kleopatru. I znamo priču o Kleopatri i koliko se njih oko nje borilo i koliko je ona bila fatalna žena. Muzika je bitan znak, bitan element u mom životu. Uvek sam nalazio tako violine, smatram najboljim instrumentima nešto što se tako eto žičano, poput klavira, harfe, i uvek sam predstavljao neku harmoniju, neku kompoziciju sam tražio. Ali želim da vam kažem i napomenem da ove crne tačke označavaju moja teška osjećanja. Dok sve svetlo, znači ovaj čovjek zna dobro da govori, zna orator je, dobar je u nečemu, ali je sažet tugom nekom. Tako ja ispoljavam, u toj crnini izlazim putem ove muzike.